Psi nisu bili ovakvi. Mi smo ih prisvojili, kroz period selektivno smo ih razmnožavali, generaciju kroz generaciju. Mi smo ih pravili po našim potrebama i za svrhe koje su nama odgovarale, kao ljudskom rodu, na celom svetu. Ovo je pripitomljavanje, oblikovanje divljih životinja za bolju upotrebu čoveka. Životinje su bile moćno sredstvo kroz celu istoriju čovečanstva, sve do industrializacije. Koristili smo životinje za odevanje, transportaciju, agrarne svrhe pa instrumente za lov i rat. Iako imamo svuda životinje i imamo milion vrsta, samo šačica njih je pripitomljena u modernom svetu. Zašto je to tako? I zašto imamo ove životinje koje imamo danas? Kao prvo, moramo gledati kroz najprimarnije sočivo, a to je hrana. Krava je mašina koja travu pretvara u šniclu, a jedan lav pretvara šnicle u još lavova. 5 kg trave se pravi u 1 kg šnicle. 5 kg šnicle se pretvara u 1 kg lava. Meso je meso. Ima istu količinu kalorija. U tom slučaju jednostavnije je držati kravu nego lava i možemo sebi sačuvati dosta muke. Meso je da je teško održavati, zato što bi bilo teže njih uzgajati. Ovo nije nauka o raketama, ovo je jednostavno logika. Ono što mi treba da gledamo jesu biljojedi. Oni koji nisu zahtevni, što mogu jesti nešto gde je svuda. I bilo bi dobro da ove životinje jedu ono što ti i ja ne možemo jesti. I naravno, treba da nam daju ogroman benefit. Ne želim da izmišljam laku vodu ovde, ali nećeš tražiti neku životinju za pripitomljavanje koja želi da te pojede, zato što je njihov dnevni posao lov i žele da zamaste brk. Ali ima životinja kao medved koji bi mogli biti naši drugari, sve dokle ne ogladne. Ali ima i biljojeda koji bi mogli da nas pregazi dok trepneš. Nosorozi nisu tenk na 4 noge ni za šta. Pokušaj da pomaziš jedan ako smeš. Nilski konj, iako izgleda debeo i sladak, ovo je nuklearna podmornica koja ima karakter čivave. Oni drže rekord u Africi po incidentima. Znam, svi smo mislili da je lav najopasnija životinja u Africi. Nije. Nilski konj je najopasnija životinja u Africi. Žirafa izgleda kao da je dete dizajniralo ovu životinju od gline i malo smešno izgleda dokle spava. Ali ovo je zastrašujuća životinja koja može da udari 5 metara od centra svog tela. Lavovi obično ne žele da se bavi lovom žirafa. Životinje koje izgledaju super za pripitomljavanje, obično je loša ideja za to. I nije slučajno da su te životinje mnogo opasne. Da su afrička plemena uspela da jašu nosoroga u bitkama, Džingis Kan ne bi mogao ni vodu da im odnese. Ali ima razlog zašto se to nije desilo. A ako je velika životinja, nije opasna, onda je nemoguće uhvatiti. Trčati za gazelom bi bilo isto što i uhvatiti vetar. U slučaju da uhvatiš gazelu, ona bi polomila sebi vrat pokušavajući da pobegne ili bi uništila kavez. Neke životinje imaju reproduktivne preference i koje ne bi mogli u kavezu to da rade. Kao na primjer pande. Pande su tako slatke i naravno tako malo inteligentne, da ja stvarno ne znam kako su ove životinje preživele u prirodi svih ovih godina. Koliko je ljudima potrebno truda i rada oko ovih životinja da se razmnožavaju, u ovom trenutku je efikasnije samo ih klonirati. Ljudi koji su živeli pre nas u vreme preindustrializacije su imali potrebu za životinjama, koje bi lako mogle da se razmnožavaju, a ne životinje koje mora da se ugađa po sezoni, vremenu i konstelaciji zvezda. I takođe, životinju koju mi držimo treba da ima karakteristike da se razvija brzo. A kada kažem brzo, mislim u odnosu na ljudski život. Ako je jedan ljudski život u proseku 80 godina, šta će nama životinja koja tek odraste za 20 godina? To znači da ćemo imati samo 4 generacije takvih životinja za vreme jednog ljudskog života. I tu je razlika između pripitomljavanja životinje i uzgojavanja životinje. Pripitomiti životinju znači da selektivno biramo liniju koja će najbolje zadovoljiti naše namere. Kao na primjer sa ovcama. Ovce nisu ovako izgledale. Mi smo ih našim selektivnim načinom biranja ovako napravili. Mala informacija, to je isto što smo radili sa biljkama. Biljke pre 3000 godina uopšte ne izgledaju sa biljkama koje mi imamo danas. Ako se vratimo pre 500 godina, ovako je izgledala jedna lubenica. Ovako izgleda današnja, a pravimo je u kockastom obliku. Uostalom, nema veze. Nazad na životinje. Zašto je naš projekat sa svinjama uspeo? Zato što na svakih 4 meseca dobijamo prasad. Jedan čovjek može da napravi čitavu farmu ovih životinja. Sad, da uporedimo ovo sa slonovima. Za jedno malo slonče potrebno je 2 godine. Slonici je potrebno 5 godina između ciklusa, 9 godina dokle ženka je zrela za razmnožavanje i 15 godina za mužjaka da budu zreli. Niko nema vremena i strpljenja za ovaj proces. Ali to ne znači da mi ne možemo da ih nekako uhvatimo i da ih ukrotimo. Snažna i jaka pametna životinja koja može pomoći u transportu, turizmu, ponašati se prema ovoj životinji kao sa kokoškama bi bilo jako skupo. Sama hrana za ovu životinju ne bi uspjela da stigne kamiona koliko jedu. Zato su samo jaka, bogata carstva koristili slonove u ratnim vremenima. I na kraju dolazimo do hijerarhije. 2 životinje koje izgledaju identično, a u glavama su potpuno drugačije. Zebra i konj.
Konji su promenili tok civilizacije. Mi smo uz pomoć konja izgradili društvo u kome živimo. Najčudnija misao je u tome što od prije vremena faraona sve do telegrafa, konjanik sa pismima u torbi je bio internet tog doba. Ako konjanik malo više popije tokom svog putovanja, internet ne radi više. Konji su pripitomljeni u Evroaziji, a ljudi su krenuli da osvajaju svet iz Afrike. Zašto ljudi nisu krenuli iz Afrike jašući zebre? Zato što su zebre stoka, oni žive da budu tvrdoglavi, oni grizu i udaraju nogama. I zebre imaju dobre reflekse za bežanje, što ih čini jako teško za ulov. Zebre također nemaju hijerarhiju, one imaju samo krdo, konji imaju hijerarhiju. To možeš vidjeti kada putuju u liniji. Prvo ide alfa mužjak, pa onda ide glavna ženka i mali konjići, onda druga ženka i tako dalje. I ako uspeš da uhvatiš alfa mužjaka u hijerarhiji konja, svi ostali konji će te pratiti. Mnoge životinje koje mi imamo na našim farmama imaju porodične vrednosti i životinje koje rastu na našim farmama, kao na primjer krave, nas se zamišljaju da smo mala smešna krava koja upravlja svima. Petlovi će se boriti i boriti sve dokle ne odmere ko je glavni petao. A znaš li ti ko je glavni petao? Mi smo glavni petao, psi i mačke. Ovo je njihova razlika. Psi će te voleti i braniti i loviti sa tobom zato što su oni u tvom čoporu. Psi žive da bi bili korisni nama i jako su emotivni. Iako u modernom svetu ih koristimo kao pernasti jastuk koje možemo da zagrlimo, oni to vole da rade sa nama. A mačka? Mačka je mali tigar koji živi u tvom domu. I ukratko rečeno, to je sve. Ne izgleda komplikovano, ali ovaj proces se odvijao hiljadama godina. Mada meni ideja o jahanju nosoroga i dalje zvuči primamljivo. Možda u nekoj drugoj budućnosti.